Gospodine Stankov, želim da vam čestitam na učinjenom, vama i vašim saradnicima. Održavajući najviši mogući kvalitet rada, vi ste u jednom veoma kratkom vremenu realizovali izuzetan projekat izgradnju ovog kontrolnog centra po najvišim standardima koji postoje danas u svetu, integrišući jedan tehnološki sistem Talesa u kontrolni proces i naravno da znanje i iskustvo naših kontrolora leta čitavom tom projektu dalo jednu posebnu dimenziju, tako da sada Agencija za kontrolu leta Srbije i Crne Gore nastavlja svoju misiju na nebu, čineći nas sve zajedno sigurnijim kada upotrebljavamo avione kao prevozno sredstvo ili odlazimo u međunarodne misije.